I da, pogledali smo šta se dešavalo na rođendanu i promociji nove pesme Sandre Čaprić. Bilo je zanimljivo. Mi nismo stigli, mora neko i tu noć da radi, neko je morao neke druge obaveze, ali drago da mi je makar Panda bio tamo i zabilježio da i vi se osjetite kao da ste bili tamo. Moram ja da kažem samo nešto. Malo sam se rastužila, pa ne mogu toliko da komentarišem rođendan zato što je mama Džehva bila voljna da se uključi i da nam kaže svoj komentar, pošto je naravno izjavila i za Pinkeres. Međutim, odustala je. Mislim, sprečena je u ovom trenutku. Sprečena je, odustala je, tako da ako ne uspemo da uključimo tokom emisije, nemojte žaliti zato što imamo nekog ko isto može da komentariše tu temu koju smo rekli da će komentarisati. I to kako može da komentariše tu temu? Mamu Džeku ćemo možda uključiti tokom sledeće nedelje. Da ne bude sad da obećamo večeras. Mislim, mi smo i, što bi rekli, iz nebuha. Pitali. Iz čega? Čekaj, kako? To ti je jedna stara, arhaična riječ. Ne, stvarno, ali to je... Iz nebuha. Da. Iz nebuha. Mogu sad objašnjavam. Okej. Sa nama večeras! Sanja! Sanja Stanković! Mari, Mari! Da, malo se čudno osjećam iz ove perspektive sada. Nisi sedala još na tom krevetu. Da. Jesam sedela na krevetu, ali ja nisam došla da komentarišem, nego zašto da vas vidim, nedostajete mi. Ma, dobro, komentarišeš ti sa nama. Bila sam nešto u zgradi, imala sam neki sastanak, pa sam se poželjela vas i emisije, pa sam morala. Sastanak ovako kasno. Koga laže, nedeljom sastanak u Ne, eto, vidite kako smo mi vredni. Nedeljom se imaju sastanci, tako da mora se raditi, mora biti vredan i Sanja, kako si? I ja sam odlično, kao što se vidi odlično. Ne, stvarno kao što sam rekla, mama Džehva trenutno ne može da komentariše, a hoćemo i da nam ti kažeš i ti si se oglašavala za Pinkeres. Sad ću pričati o toj temi, ja bih samo prvo da te pitam kako ti je bilo u tvojoj prvoj zvaničnoj redaljci u životu? Pa, bukvalno reč redaljka. Ne, bilo je stvarno fino i jedna sam dočekala da radim redaljku. Nisam očekivala... Ok, Sanja, ideš, imaš klip od dana. Nisam očekivala. Kao da ste bilo ovako jedan na jedan redaljka. Koliko sam vas molila da ja više radim tu subotu. Tu se sad pronašla u redaljci. Redaljka je moja. To je budućnost. Moja budućnost, redaljka, da. Da se mi vratimo na čovjeka koji je plakao prekjuče i preprekjuče i ne znam, možda malo i juče. Pa to je bilo u sredu. Je počeo da plače, ali plakao je u četvrtak i u petak. Da, plakao je u četvrtak i u petak, da. Ajde, spominjao te, pa ja bih da ti najbolje kreneš sama, pa ćemo te ono pitati neka potpita. Pa znate kako, ne spominje on mene toliko koliko me Matora spominje, on se tako ponekad nadodrži na sve to. On baš izbjegava da govori, ne generalno o meni, nego o bilo kojoj bivšoj devojici, što je to super i za svaku pohvalu. Ali eto, Matora me tako da, kažem, žargonski laprda. Jer Anđelo ništa nije komentarisao, niti iznosio bilo kakve detalje o svojim devojkama što je radio u spoljnom svetu. Vidim da je Matora iznela da smo se on i ja poljubili pre zadruge četiri. Jel to istina? To se i tamo potegla ta tema. On je rekao da se to nikad nije desilo i ja sam se držala toga zbog njega. Nisam htjela da ja bilo što nešto petljam, niti da ja sad... Otkud ja znam šta je on i da li je imao nešto napolju, to se jednostavno desilo i ostalo na tome. Da, desio se poljubac pre zadruge četiri. Znači, samo ste se poljubili? Samo, da, samo smo se poljubili i on doduše je htio nešto više od toga. Ja sam posle tog poljubca rekla, izvini, meni je nepretno posle svega da ja sad s tobom nešto... Čekaj, sad za gledalce. Pre zadruge četiri se poljubili. Da. Da li se on tada družio sa Matorom? Pa ja ne mogu da kažem, mislim, kad kažeš prijateljstvu u realitiju... Izvinjali su u zadruzi četiri se družili. Jesu, u zadruzi četiri se družili, ali oni se nisu družili posle zadruge. Ali prije zadruge četiri? Ne. Oni se možda su čuli, možda su se vidjeli... Ajde, od zadruge jedan, kraj zadruge jedan do zadruge četiri, ako smo se vidjeli svi zajedno pet puta. Zajedno i on sa njom. Da li je Matora kada je ušla u zadrugu četiri i on kada je ušao, da li je ona znala za taj poljubac koji se desio pre te zadruge? Ne, niko nije znao za taj poljubac.
Mislim, on i ja nismo htjeli da to pričamo o tome, jer mi smo se posvađali posle toga, jer ja nisam želela da se to nastaje da ide u tom nekom smeru. Rekao sam, meni je malo mi neprijatno da se sad ja ti ljubimo posle svega. A zbog čega konkretno sad? Pa bilo mi neprijatno zbog Matore, zbog Teodore i svega. U tom trenutku mi je bilo jako neprijatno, tako sam se ja osjetila. Dobro. I on je meni rekao da ulazi u Zadrugu 4 i kao, ako ti budeš ušla, mi ćemo tamo sigurno biti zajedno. Ja sam tako stala kao, ti nisi normalan, kao nema šanse kao ja da izdržim, da ne budem s tobom. I na kraju se sve desilo. Ja predlažem da mi idemo na sljedeći pregled nedelje, a onda da se vratimo da nam kažeš šta se onda dešavalo kad ste se vi poljubili u Zadruzi. Da. Ajmo na pregled.